On je mlad, lep, zaljubljen i popularan. Bavi se poslom koji voli najviše na svetu. Dakle, uskoro će biti i jako bogat. Milan Stanković, prozvan Plavi čuperak, bio je srednjoškolac kada je na takmičenju Idol zapevao pesmu Bijelog dugmeta. Na žalost, ili na sreću, posao nije napravio, ali ga to nije demoralisalo da se ponovo oproba na novom takmičenju. A iz koje priče Milan Stanković? Iz svoje. I to mi je koliko prednost, toliko i mana. Zvezde Granda proslavile su mnogi mlade talente, ali se čini da je Milan u samom vrhu kada se izgovori reč obožavanje. Gađaju me kao sa ovim lukicama, ali nisu one dokaz popularnosti, nego fanovi koji su mnogo, mnogo, mnogo jači od ovih lukica. Ljubitelje publike, naročito onog ženskog dela, naročito tinejdžerske populacije, koje ga prati gde god da krene i bukvalno u stopu. Priznaćete da se to ne dešava baš svakom. Ti fanovi kojih imam stvarno dosta i oni su mi najveća podrška i najveće blago. Međutim, iako izdaje hit singlove i sa kolegama iz postave Zvezda Granda puni hale, sale i ostale za to predviđene prostore, ne slaže se sa konstatacijom da je deo estradne priče. Jer obično kad kod nas kažu da je estrada, ima nešto malo ružnikavo, a ja nisam iz te priče. Uporno tvrdim suprotno, jer koliko njih ima organizovane grupe obožavatelja koje će vam recimo svakog 9. septembra pokloniti billboard Volimo te. Zna kad mi je rođen. Koja mlada zvezda može da se pohvali da ima svoje krasive? To nisu devojke koje traže moje brojeve telefona pa kao mi da se čujemo, da se muvamo, da se vidimo. Ok, pre nego završim ovo poglavlje priče, spomenuću novinare, koji se uredno bave privatnim životima popularnih faca sa javne scene. Milan je svojom pojavom privukao ne samo publiku, nego i sedmu silu, koja je pisala o tračevima, istinama i lažima, vezama i ljubavima, dok je mladi gospodin Stanković mudro ćutao. Sad sam stava da treba da pustim da svako ko misli kaže šta ima, a ja ću da ćutim i onako se zagonetno smeška. Harizma i prepoznatljiv imidž, uz dobar glas i specifičnu interpretaciju, Milana Stankovića čine zvezdom u usponu. Ako uz to pomenem i ljubavni život, medice, srca, vriske i obožavanje, ostaje samo da zaključimo da ukoliko želite da budete zvezda, slobodno se ugledajte na Plavog čuperka. Nepopravljivo dobar recept, garantujem.